preživljavanje. Jej. A, šta je ovo? Sunce. Sunce. Radiš. Pada iz tebe kiša. Zanimljivo. Nisam znao. Jao. I šta sad imam? Ima nešto stona. Možda napravim ovo. Ideju. To ću trebati. Tako, tu ću sebi ostaviti. Tu ostani. Napravim sebi ovu za hranu. I napravim ću nekoliko slabova. Tako da. Bude ovako lijepo. Napravim nešto lijepo. Ti ću trebat. I potrebam uraditi, ali eto. No, vidi ga, pa stavi tu. Oj. Tu napravi. Sad vratića. Šta je ovo? Vrata lep. Jej. Zatvori se. Znači isto. I to je sve gotovo. Šta je ovo? Moja biljka. Tako. Napravit ću nešto baunilja. Zašto baunilja? To ću da mi pomogne. Sad vidi. To nije. Ovo je sad. Tako. Malo tebe povećam. Tako, jedan je pšenici, a tri. Imam dosta pšenice. Sjemenkice. Sjemenkice. Da. Tako. Malo i vas da povećam. Jedan. Možete se brzo raditi. Mogu bi ja vratiti ovaj pod. Tako, šta buni. Treba mi ovo. Ja mislim da će biti to stavljeno. Možda napravim. Jedna, šest. Koliko smo ovo dali? 2, 3, 4, 6. 2, 3, 4, 5, 6, 6 puta 6. To će biti. 6. Eto je dosta. Trebam peć. Treba isto